Poštovani gledaoci, gost naše današnje informativne emisije, gospodin Dušan Vukadinović, jedan od predstavnika bivših radnika fabrike Magnohrom. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama i vašim gledaocima. Kraljevčani znaju da se već 10 godina, da kažemo, štrajkuje, da je 1400 bivših radnika sa izvršnim presudama na neisplaćene zarade, jel tako, počeo od 2001. do 2008. godine. Kako je trenutno stanje? Pa, najnovija informacija je da smo, zahvaljujući lokalnoj samoupravi, prvenstveno Nebojši Simoviću i Predragu Terziću, omogućeno nam je da razgovaramo sa premijerkom Anom Brnović. Mi smo to i obavili juče. Mogu da kažem da u zadnjih ovih par godina ovo je prvi put da budemo primljeni kod tog kod koga tražimo. I mogu da se pohvalim da je prijem u Beogradu kod premijerke bio pravi, onaj koji smo mi očekivali, fer i korektan razgovor, i prvi put su nas saslušali to što mi hoćemo i šta tražimo. E sad, rešenje normalno ne može tako brzo i mi se nadamo da će da budu u našu korist. Nemamo nikakvo obećanje, nemamo ništa, ali sam razgovor, sam prijem, sama delegacija koju je premijerka izdvojila u razgovoru s nama, daje nam neko ohrabrenje da se ipak ti naši problemi kreću sa neke mrtve tačke. Vaš problem datira unazad, da kažemo, gotovo više od decenije, i negde je nastao kada je bivša vlast, kada su Demokratska stranka, ajde tako da kažemo, bila na vlasti. Koliko vam znači podrška sadašnje vlasti, jer definitivno je da imate. Nekako, kada god odete u ministarstvo, vi ste primljeni, razgovarate, ali ovaj problem datira odavno i nekako je kompleksan za rešiti. Ja moram prvo da se vratim ponovo, da kažemo, unazad. U godine kada smo morali da napustimo, da kažem, Magnohrom. Kako morali? Pa situacija je takva kad vi 18 meseci ne primate platu, nemate faktički ništa sem obaveze da dođete da radite, i onda vam ponude neki socijalni program, normalno je da tražite i uzimate to što vam se daje. Mi smo na neki način bili prisiljeni da napustimo Magnohrom, što i danas mi je, mogu da kažem, žao, jer smo mi od tog Magnohroma živeli, čak šta više, imam godina poprilično, pa je znam i pamtim, taj Magnohrom je i izgradio uz fabriku vagona deo Kraljeva, pa neka zahvalnost i stoji prema tom Magnohromu. Međutim, zadnje rukovodstvo ili tadašnje rukovodstvo je sve učinilo da bi nas, obične ljude, obične građane, obične radnike, obmanulo. Sporazumni raskid radnog odnosa sa Magnohrom su ljudi iz Magnohroma pisali, tadašnji zaštitnik kapitala Magnohroma, on je pisao, on je potpisnik, gde su oni prihvatili da u drugoj tačci tog sporazuma prihvatili su naša dugovanja i prihvatili su obavezu da to izmire. Što su oni jednim delom od prodaje nekog lokala uplatili svim radnicima otprilike od 1.500 do 2.500, zavisi kako kome. I mi smo bili zadovoljni, smo računali da je to mehanizam da isplate sve radnike. Međutim, to je bilo jednostavno samo da bi nas obmanuli. Godinu dana smo mi čekali, oni su stvari čekali oni, da prođe svi ti rokovi, da nam ne bi isplatili ništa. Ja sam ogorčen na tadašnju vladu, prvo da vam kažem da smo bili u Ministarstvu ekonomije i regionalnog razvoja kod Nebojše Ćirića, koji su, da kažemo, nas isto tako nezakonitim radnjama prisilili da mi potpišemo nešto što u normalnim uslovima, u normalnoj državi, u pravnom sistemu niko ne bi ti ni tražio. Šta ste tačno potpisali? Tražili su da se potpišemo, da prihvatamo nekih 80% sad od te zarade, u stvari tog dela zarade koji su oni predvideli da nam kažu. Da vam prvo kažem da 1400 radnika je tužilo, i te tužbe su
prouzrokovali i te razgovori u ministarstvu. Ili da kažem, na neki način prisili smo to ministarstvo da nas primi i da razgovara s nama. Da kada smo došli do neke cifre da oni hoće da nam isplate, rukovodstvo zaštitnih kapitala i rukovodstvo tadašnje Manokroma u saradnji normalno sa lokalnom samoupravom i vlašću su provukle sve ostale radnike. Da kažemo, na nešto što smo mi ostvarili, oni su to dali i ostalim ljudima. Svaka čast, ja ne mogu da osudim ni te kolege, svi su imali pravo na to. Ali deo tih ljudi je ostao da radi u Manokromu, a ja sam ostao bez ikakvih primanja. Dve godine nisam imao ništa dok nisam ostvario pravo na sudu ili bilo gde. I danas rade nešto što ne treba da rade. Jer obraćajući se na sudove, oni jednostavno samo proširuju to što je nekada nasleđeno. Možda treba vreme da se to promeni, ali mi obični ljudi nemamo poverenja ni u ovo današnje sudstvo. Jer mi smo oštećeni, a tražimo pravdu, pravde za nas nema. Ali dobro. Možda nemate poverenje prema sudu, ali nekako stiče se utisak da prema državnoj vlasti i lokalnoj samoupravi negde je sve veće poverenje vaše i da ste negde konačno našli zajednički jezik, s obzirom da su oni nekako u poslednje vreme zaista uz vas. Pa ja moram da kažem, sad ne da se pohvalim, ali moram da ipak dam neku zahvalnost i načelniku Raškog okruga i gradonačelniku koji su sad, da kažem, opet pod ili našim razgovorom, pritiskom, da kažem pritiskom, ko smo mi da izvršimo neki pritisak, ali njihovu ipak dobru volju smo iskoristili na neki način da nam omoguće razgovor sa tim našim čelnicima i hvala im na mogućnosti što smo iskoristili da razgovaramo sa premijerkom, što je za nas veliki pomak ili dobit. Sad da ćemo da ostvarimo pare ili ne, ne znam, ali ako već dođemo do vrha da razgovaramo, znači da je taj naš problem u žiži interesovanja i da će doći na red da se reši to. Ja se nadam da će ova sadašnja vlada i vlast ipak rešiti i naš problem. Znači, za kraj možemo da kažemo da ste nekako sve bliže dogovoru sa državom? Pa da kažem da... Da, neka nadanja postoje, sad su nam već, da kažemo, puno srce jer smo razgovarali, ipak neko ohrabrenje stoji, da ćemo da dobijemo, vidjet ćemo, nadamo se jer imamo načelni dogovor sa premijerkom da će za kraći period da nas ponovo pozove, što nam daje vetar u leđe ili krila, šta znam, ili nadu da je to na neki način već problem u razmatranju i da će da bude rešen. Gospodine Vukadinoviću, hvala vam puno na gostovanju i nadam se da se u ovom studiju vidimo kada negde dođe do toga, do tog konačnog rešenja za ovaj već dugogodišnji problem. Ja moram da se zahvalim i vama koji, eto, dajete nam šansu da kažemo naš problem, što nam je vrlo važno da ljudi znaju šta tražimo i da niti rušimo vlast, niti podržavamo. Jednostavno, mi tražimo naša prava koja smatramo da smo ih nekad negde zaradili ili ostvarili. Hvala vam puno. Hvala i vama na gostovanju i na izdvojenom vremenu. Nastavljamo dalje sa informativnom emisijom.